Maša naša će da priča o novom unapređenom simulatoru prevrtanja vozila prilikom udesa predstavljen je na Beogradskom sajmu automobila. I pokazat će nam Maša kako sve to funkcioniše. Dobro jutro Maša i reci nam koliko će novi simulatori da doprinesu stanju bezbednosti u saobraćaju. Draga Jovana, dragi naši gledaoci, prvo ćemo vam pokazati kako izgleda simulator prevrtanja vozila prilikom udesa i koliki je značaj korišćenja sigurnosnog pojasa kao ključnog faktora bezbednosti u saobraćaju. Pogledajte pažljivo. Mi smo spremni. Ovoga jutra smo vozili sa gospodinom Mirkom Koković, koji je pomoćnik direktora Agencije za bezbednost saobraćaja, a vi sve ovo možete ispratiti i putem LCD ekrana. U ovom vozilu se nalazi jedna specijalna kamera, a mi smo prilikom ovog udesa prošli bezbedno. Želim i vama dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Mi ćemo naravno na samom početku reći da se mi ovoga jutra nalazimo u hali 2A Beogradskog sajma. Naravno da smo došli na štand Agencije za bezbednost saobraćaja i Ministarstva unutrašnjih poslova, tačnije Uprave saobraćajne policije, a ovoga jutra ste mogli da pogledate jednu simulaciju prevrtanja vozila prilikom udesa, a sve je ovo deo i značajne kampanje Vizija nula, koja je zapravo i propisana strategijom bezbednosti u saobraćaju na putevima od 2023. do 2030. godine sa ciljem da ni jedna osoba u saobraćaju ne strada. I zapravo ova vizija propisuje to da niko ne sme da smrtno strada u saobraćaju, da zadobije teške telesne povrede i mogli smo da vidimo koliko smo mi ovoga jutra i spasili naš život korišćenjem sigurnosnog pojasa. Ja ću vam na samom početku takođe i istaći da korišćenje sigurnosnog pojasa na prednjem sedištu smanjuje smrtnost do 50%, dok na zadnjem sedištu 70%. Koliki je značaj ovog unapređenog simulatora? Kako funkcioniše? Kako i ovo može i podići sve svim učesnicima u saobraćaju, svim građanima? Još jednom ćemo reći da o tome razgovaramo. Kako ste čuli prilikom simulacije udesa, ja sam vam predstavila mog sagovornika, gospodin Mirko Koković, koji je pomoćnik direktora Agencije za bezbednost saobraćaja. Sad vam još jednom zvanično želim dobro jutro, jer krećemo naš razgovor. Koliko se dugo čekalo da se svečano predstavi ovaj napređeni simulator i sa kakvim se dodatno stavovima počeli ovu kampanju i šta se promenilo evo sve do sada? Pa sam slogan Vizija nula veže se, podsjeća građane da je taj sigurnosni pojas veoma bitan faktor koji ne utiče na nastanak saobraćajnih nezgoda, ali utiče na posledice saobraćajnih nezgoda. Vi ste rekli dosta bitnih informacija. Ono što bih dodao, recimo da nismo bili vezani u ovom trenutku. Šta bi se dogodilo? Dogodilo bi se da, kao što ste vidjeli, ove kuglice simuliraju da u trenutku saobraćajne nezgode sve leti po unutar vozila, tako da sam sigurnosni pojas sprečava udarac glave našeg tela u čvrste delove vozila. Zatim, jedno od drugo također. Tako je, međusobni kontakt, zatim prilikom prevrtanja vrlo često dolazi do deformacije vozila, lako se otvaraju vrata i putnici ispadaju iz vozila, tako da su njihove šanse da prežive, tako reći, nemoguće. Također sam pojas raspoređuje energiju udara po celom telu. Od kada datira sigurnosni pojas? Sigurnosni pojas, iako datira još od 60. godina prošlog veka, on je i dan danas najbolji sistem zaštite putnika i vozača unutar vozila. Pored svih drugih savremenih sistema, kao što je airbag, recimo, čija je funkcija da ublaži posledice saobraćajne nezgode, međutim, samo ako koristimo sigurnosni pojas, jer ako ne koristimo sigurnosni pojas, sam airbag će da nam, da kažem, postoji mogućnost da nam danas usmrtni, odnosno da poveća posledice saobraćajnih nezgoda. Gospodine Kokoviću, šta pokazuju podaci Uprave saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova, konkretno evo prethodne godine, od smrtno stradalih, kako vozača, pa tako i suvozača, odnosno putnika, koliki procenat njih je koristilo sigurnosni pojas? Negde oko 48% prema podacima Uprave saobraćajne policije smrtno stradalih lica je koristilo sigurnosni pojas vozača, dok putnika
tek 35. Prema istraživanjima Agencije za bezbednost saobraćaja, u Republici Srbiji negde oko 85% putnika koristi sigurnosni pojas napred, znači vozača i suvozača, dok pozadi tek 17,1, odnosno tek svaki šesti putnik pozadi koristi sigurnosni pojas. Gde smo mi u ovom trenutku na putu te vizije nule? Na putu do nule vežite se. Ja sam istakla i u samoj najavi da je zapravo ideja do 2030. godine da broj stradalih na putevima bude nula. Imamo rastući trend svake godine, međutim daleko smo od tih, konkretno kada govorimo o pojasu, nama je cilj da preko 95% kako putnika, tako i vozača, čak i dece koja se prevoze u bezbednosnom sedištu, koristi bezbednosno, odnosno zaštitne sisteme, tako da još uvek smo jako, jako daleko od tog zacrtanog cilja, tako da nama svake godine preko 100 lica strada samo zbog nekorišćenja sigurnosnog pojasa. Tako da je to izuzetno bitna stvar u celom, da kažem, tom sistemu i cilju koje mi težimo. Jeste ključni faktor bezbednosti u saobraćaju. Ja ću još jednom zamoliti vaše kolege iz Agencije za bezbednost saobraćaja, dok se mi odjavljujemo, da pokažemo kako funkcioniše ovaj simulator. Jovana, ja vas pozdravljam sve. Naravno da i mi imamo sigurnosni pojas vezan ovoga jutra i svi vi koji želite da probate ovo i da shvatite koliki je značaj korišćenja sigurnosnog pojasa, pozivamo vas sve da posetite do sutra Beogradski sajam Hala 2A. Čekamo vas i naravno treba da stavimo našu bezbednost na prvo mesto i sigurna sam da sigurnim putem koračamo do te vizije nule. Gospodine Koković, mnogo vam hvala. Bezbedni se sada odjavljamo iz našeg programa Uranka. Jovana. Mašo, da ti kažem, ozbiljna tema, tu si Maš, ozbiljna tema, ali baš si nas zabavila. Hvala ti mnogo na uključenju. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.